Ja sam evo pred najradosniji hrišćanski praznik Uskrs. Prvo da vam se zahvalim što govorite za portal Pink.rs. I eto, na početku recite mi šta za vas predstavlja Uskrs, za vas kao, slobodno možemo da kažemo, vernicu. Da. Hvala na pitanju, hvala na ovom intervju. Ovo su zaista toliko važne duše korisne stvari u današnjem posrnulom, planetarno posrnulom vremenu. Pa Vaskrs je, kao što se i zna, najveći hrišćanski praznik. Naš najveći nacionalni praznik jeste Vidovdan nacionalni, ali hrišćanski praznik najveći jeste Vaskrs. I to je u stvari ne praznik nad praznicima. Praznik koji slavi pobedu gospodnju smrti. Gospod je pobedio smrt, odnosno pobedio je greh. Jer gresi su proizvod smrti. Čovjek odlazi u smrt zbog grehova svojih. Tako da, a ono što je naravno Satana zloupotrebio i gde je imao vlast nad ljudskim dušama od prvorodnih ljudi, Adama i Eve, pa sve do Svetog Jovana Krstitelja. Svi su oni bili u adu, odnosno u paklu, dok se Gospod nije pojavio i dok nije tim metafizičkim kuršusom srušio vrata pakla, odnosno ada, i rekao svima njima ko hoće, on kaže u kondicionalu, ko želi, neka krene za mnom. I naravno, krenuli su za njim, to sad samo zna ko je sve krenuo, ali zasigurno da svi oni koje danas proslavljamo krenuli su. Znači, Sveti Jovan Krstitelj, koji je dati zadat da njega krsti, čija je majka, koju mi proslavljamo zajedno sa njegovim ocem Zaharijem, Svete Jelisaveta, 18. septembra je njihov praznik roditelja Svetog Jovana Krstitelja. E, taj Sveti Jovan Krstitelj je brat od tetke Gospodu Isusu Hristu. Mnogi sad će se pitati, mada sam ja to objašnjavala zapravo, ja i nisam teolog svršeni, ali jesam jesam teolog po onome što je Bog rekao, odnosno što mi je otvorio i kako je sve ono zlo koje se oko mene tokom života dešavalo pobeđeno zahvaljujući Bogu, odnosno zahvaljujući crkvi, jer ne može zlo da se pobedi bez crkve. Tako da sam ja jedan autentični izvor, autentična pobednica sa Bogom nečega što je postojalo u mom životu i što naravno postoji. Mi ne smemo da se sad ne udaljivam puno, mi ne smemo da se zavaravamo da zlo može u korenu da se pobedi, ali pričamo onome, o svim mojim stvarima koje su mi se dešavale tokom života. Znači, da se vratim sad na temu, Sveti Jovan Krstitelj je rođeni brat od tetke Gospodu Isusu Hristu, ali kako? Zato što je, kako sad Bogu da bude on, za onaj kojima to nije jasno, pa tako što je Gospod Isus Hrist sin živog Boga, drugo lice Svete Trojice, jer Gospod, Otac, ima, iz njega ishodi i Sin i Duh Sveti. To je ono što čini presto. Znači, Bog naš je tri ipostasni Bog, Trojica u jedinici. I kada je došlo do one najveće crvene linije, kada su ljudi obrezli u greh, kada je pretila planetarna katastrofa, po onome kako su najavljivali proroci od Danila, Isakije i tako da, Jezekilje i Isaije i da ne nabrajam, Gospod spušta svog sina, duha, koji dobija telo Presvete Bogorodice, znači u telu. Duh oblači telo. Znači, Gospod Isus Hrist je bio i Bog i čovek. E, gledano iz te ljudske dimenzije, perspektive, Presveta Bogorodica je bila sestra od tetke, rođena sestra od tetke, Svetoj Jelisaveti, majce Svetog Jovana Krstitelja. E sada, ako se zna, između njih je razlika 7 meseci, između Svetog Jovana Krstitelja i Gospoda, ako se zna da je Sveti Jovan Krstitelj
poslat takođe po Božoj promisli da bude rođen, on je najveći prorok, nema većeg od njega, da bude tu i da krsti Boga, znači da krsti Boga čoveka, e onda možemo misliti kolika je sila greha i pakla kad je on bio u paklu, jer ta vrata ada nisu mogla da se sruši dok se ne pojavi živi Bog i to sruši. I kada se to desilo? To se desilo u subotu. Znači mi imamo sada, mi smo u ovoj posljednjoj sedmici pred Vaskrs i sve veliko, veliki ponedeljak, veliki utorak, sreda, četvrtak, petak. Znači sad idemo od srede. Sreda nam je jako važna zato što je u sredu Juda izdao Gospoda za 30 srebrnjaka. U četvrtak se desila tajna večera, gde je Gospod sazvao 12-oricu apostola i rekao, jedan od vas će me izdati, onaj ko umoči u moju u čašu sa mnom. Petak je bio dan njegovog ubistva, ali naravno Bog ne može da bude ubijen, on se odmah i podigao, i kako se podigao, u subotu je već otišao u pakao, spustio se u pakao, razrušio vrata smrti, vrata pakla, gde su svi oni bili vezani, kao što sam rekla, sve od Adama i Eve do Svetog Jovana Krstitelja, i u nedelju je Vaskrsa. E sad, možemo da vidimo koliki je to praznik Vaskrs. Tako je. Recite mi, kako vi obeležavate Vaskrs sada i kako ste ga obeležavali u mladosti? Da li se nešto sada promenilo? Pomenuli smo i ovo vreme kada su svi posrnuli i moderno vreme, i gde se sada nalazi ovako, da kažemo, Uskrs kao najveći hrišćanski praznik? Vaskrs je uvek tu, samo je pitanje da li smo mi bili tu. Da li je naša civilizacijski gledano, da li smo mi bili od etape do etape tu. Mislim, ako se vratimo u taj neki period, 100 godina recimo nazad, mi vidimo da je nečastivi koji se najviše ježi na Vaskrs. Znači, on bi želeo prosto da to ne postoji. On bi želeo zbog čega, jer se on hrani ljudskim dušama. I on bi u krajnjem slučaju da se sve to zamagli, da se ne proslavlja, da ljudi ne znaju šta je zapravo Vaskrs. Da ćemo mi svi da vaskrsavamo kada dođe trenutak. Pošto je to sad tema koja iziskuje jednu malu samo uvertiru, sve što je radio Gospod, on je nama objasnio da će se to dešavati i sa nama. Znači, sa nama posle smrti. Znači, šta se dešava sa dušom posle smrti? A onda ćemo da bismo shvatili nastavak priče. Posle smrti, kao što smo i videli kad je Gospod vaskrsao, tako će i čovek da vaskrsne, i tih 40 dana koliko je on bio u Jerusalimu i gde su ga svi videli, samo, mislim, on je imao to neko kao eterično telo, ali svi su ga videli, pričali su s njim, kad je apostol Toma, koga zovu sumnjičevi, neverni Toma, u stvari nije on neveran, on je bio sumnjičev, zato se kaže neveran, rekao, ja ne mogu da verujem da je on tu, a onda su mu rekao, onda mu je Gospod rekao, pa pozovite ga da dođe da stavi svoje prste u moja rebra. Znači, svi su njega videli, to je bilo negde oko milion ljudi koji su pričali sa njim, znači to je prosto. I 40. dan se on vazneo gore na nebo, zato se to vaznesenje zove Spasovdan, odnosno odlazak 40. dan, znači duša se razlučuje, tih 40 dana je tu sve prisutna i razlučuje se i odlazi i stacionira se negde u zavisnosti od našeg načina života, od naših tih grehova, ali taj drugi strašni sud, drugi dolazak Gospoda Isusa Hrista desit će se onda kada to bude rekao Otac, Bog Otac, ali nam je Gospod u Evanđelju rekao kakvi će biti znaci vremena pred njegov drugi dolazak, a to je upravo negde ovo što se sad dešava. Znači, već se vidi te kataklizme, ratovi, taj ekumenizam, udar veliki na pravoslavlje, sve je to težnje da se sve sjedini u jednu religiju, ali ne u pravoslavnu, nego u jednu
iznad religiju koja zapravo nema svog Boga, odnosno čiji Bog nije Bog. E, to su sve znaci vremena. A zbog čega se to radi? Pa zato što se nečastivi hrani ljudskim dušama. On želi da što više tih duša ode sa njim u pakao. Zato se sad vraćam na početak pitanja. Mi smo kao deca, nažalost, živjeli u tom nekom kao lakom komunizmu koji se zavaravao time da, koji nas je zavaravao time da možemo, eto kao imamo pasoš, možemo putujemo, što su totalne besmislice. Kako mi imamo korist od tog putovanja kada mi nemamo radosti, jer je radost ona koja se daje od živog Boga po blagodatnim energijama. Znači, ne sreća, sreća je od ovoga sveta. Sreća možda bude, srećan sam, eto, dobio sam, ne znam, nove patike, kupio sam kuću, novi automobil, čuo sam dobrice, idem večeras u provod, to je sve sreća. To su surogati sa kojim nas nečastivi zavarava, ali prava sreća jeste samo radost, kad kaže Gospod, kad nam ostavi patrijarh u poslanici, rad, ono, pročita pa kaže radujte se. I sad obično ljudima nije jasno, pa što sad radujemo se? Pa to je neka frazologija, radujte se, to je to kao valja se da se kaže, radujte se, veliki je praznik. Ne, radujte se jer Gospod traži od nas da se mi radujemo. I on nam je dao koordinate kretanja kako da se radujemo, ali ne možemo da se radimo bez svega ovoga, bez pokajanja, bez izbacivanja iz nas tih toksičnih stvari, tih otrova koje naravno svaki dan nakupimo jer živimo u takvom jednom palom sistemu, planetarno palom sistemu, gde ljudska duša se nakupi svih tih infekcija, otrovnih infekcija, i naravno ona traži svog roditelja, a pravi roditelj, jedini pravi roditelj ljudske duše je Bog. Moderno doba, Instagram, Facebook i ovako veliki praznik. Sve više možemo da vidimo kada dođu ovi dani, šarenilo na društvenim mrežama, farbanje jaja, i kao da se svi nekako takmiče. Da li si sad tu negde izgubio taj pravi odnos ka Uskrsu, kao velikom verskom hrišćanskom prazniku, ili je sada se sve svelo na to kojima lepše dekorisana jaja? Da. To je dobro pitanje vezano za jaja, jer ako Vaskrs poistovetimo sa jajima, onda se to zove promašaj. Onda smo mi sve promašili. Ako ne znamo šta je Vaskrs i ako nam je to jednakost sa farbanjem jaja, po principu valja se, to se dešava za Vaskrs. Znači, umesto ovo o čemu smo pričali do sada, ključna stvar, liturgija, pričest i pobeda nad smrću, pričešćivanjem, a šta je pričest? Uzimanje tela i krvi Gospoda Isusa Hrista u kašičici, gde mi jedemo Boga, znači nije nama ostavio da ga jedemo. Ako mi to ne znamo, nego kažemo super, sad je Vaskrs, valja se, u stvari Vaskrs je farbanje jaja, onda ćemo dobiti jednu opasnu jazbinu u kojoj ima svake vrste mešetarenja. Do te mere da za Vaskrs se slikaju ateisti koji farbaju jaja. To je krah, to u stvari nečastivi voli. Da ubaci svog ateistu koji će da, ili agnostika, koji će da farba jaja i da nam pokaže kako je to velika, lepa trpeza, koliko je tu tanjira, koliko je tu hiljada jaja šarenih, farbanih, sa raznim bojama, caklećih, sa mašnicama, to su sve mašne, to su tanjiri sa mašnama, i onda se oni takmiče, slikaju se neke pevačice i neki drugi ljudi koji se bave tim nekim javnim životom, ali obično sad pevačice, pa imamo tako od ovih starijih pevačica koje su pevale Titu, koje nikada niko nije video u crkvi za Vaskrs, koje kukaju nad svojim materializmom i nad svojim srušenim kućama u drugim tim nekim republikama, pa vidimo i zašto im je srce vezano za materiju, materializam, koji nikada nisu spomenule
Boga u čitavoj toj priči, kažem, pevala je Titu, a zna se ko može da peva Titu. Titu ne može da peva svako, Titu može da peva samo neko koji je bio čovek službe. Znači čovek UDBA, čovek državne bezbednosti, to se sad zove državna bezbednost, i neko koji je bio povezan sa dubokim komunizmom. I sada takva pevačica i takvi neki profili, pa do ovih ateista koji se busaju prsa da su ateisti, ateiskinje, i kažu, pa to je dobro, mislim, dođite da vidite našu trpezu, mi, pa do nekih drugih sumnjivih pevačica koje tako zevaju za vreme Vaskrsa po nekim proslavama, žurkama, dešavanjima, a onda dođu sa ofarbanim ustima i karminom ovolikim za Vaskrs i pojedu ono sveto pričašće, to mogu da zamislim. Ne želim da sebe ovde izlažem prljanju i izbacivanju nečega što je toliko evidentno da čovjek se zapita kako je moguće da neko otvori usta za Vaskrs i pojede pričašće, a do tada je živeo u jednom bludu i razvrtu, pogotovo za vreme tog posta Vaskršnjeg. To samo dragi Bog zna, i ako ja kažem da može i da ateista bude, kao što imamo primer na estradi, da je ateista čak mnogo bolji čovek nego neki drugi koji se deklarišu kao vernici, to je jedna druga tema, da sad ne bi bila shvaćena da taj ateista je loš čovek. Ne, taj ateista je samo promašio Vaskrs, ali taj ateista može da bude i tekako dobar čovek i hrabar. Hrabar čovek, ali nažalost, bez blagodatnih energija i poznavanja Boga, on ide u istu cev kao i ovi lažnjaci što zinu i pojedu pričešće, ili ovi što su pevali Titu pa farbaju sad jaja s mašnicama. E, svi, znači meni je tu najviše žao ateiste, zato što bi trebalo tamo gde je dobar sadržaj, gde ima ljudskost u sebi, da se ukrasi i odnosno konektuje sa Božjim energijama. Eto, samo Bog može da pomogne. Ali sve to smućivanje Vaskrsa, mi sad pričamo o Vaskrsu kao prazniku, znači to je sve smućivanje i to je sve nešto što je nelogično da slavi Vaskrs. Kako ćete vi ove godine obeležiti Uskrs i da čestitate našim čitaocima Uskrs? Ove godine, naravno, kao i svake, ako Bog da, naravno, uvek kažemo ako Bog da, obeležava se liturgijski, a onda i jednom trpezom ljubavi, odnosno agape. Ja volim, kao i kada proslavljam slavu, da to uvek bude trpeza ljubavi, da to nikada ne smije se pretvori u terevenku, to ne smije da bude nešto gde se neartikulisano izbacuju emocije, gde se neartikulisano skupi narod, pa onda pričaju se vicevi, komentarišu politički neki događaj i tako dalje. Znači, Vaskrs kao i slava, ali Vaskrs je najveći praznik, a slava je proslavljenje svetitelja, uvek se obeležava radosno, to je ono, raduj se, i sa duše korisnim temama. Jako su važne duše korisne teme. Ako ljudi nemaju duše korisne teme, onda barem da imaju duše korisne namere. Tako da kod mene je uvek nekako to povezano sa prirodom. Ja imam tu, uvek sam sa meni najdražima i najbližima, ako ne u mojoj kući, odnosno stanu, onda sa mojim roditeljima ili sa drugim delom familije. I to se obeležava sa tako nekim spojem prirode i trpeze ljubavi, odnosno agape. Agape je trpeze ljubavi. Kad kažem priroda, to je puno cveća i uvek su tu otvoreni prozori ili čak ručak u bašti. I želja za naše čitaoce? Što se tiče čitaoca, ja duboko verujem u pamet srpskog
naroda, srpskog pravoslavnog naroda, pa i onog srpskog zalutalog koje treba da postane pravoslavno, duboko verujem da smo mi, i znam da smo mi, Bogom izabran narod, jesmo Bogom izabran narod, kao i Rusi što su Bogom izabrani, i duboko verujem u preobražaj onog dela koji još nije shvatio, a mislim, i da ne kažem, sigurna sam da će da se desi. Naravno, to su stvari koje se dešavaju mic po mic, ali verujem da će, jer mi imamo toliko pametnih ljudi, da jednostavno pamet srpska, srpsko pravoslavna neće dozvoliti da kao narod propadnemo. Hvala puno na ovom razgovoru.